Većina ljudi u Rumuniji ne podržava to. Međutim, kako je, to je. Pokušava se manipulisati sada kako su dijelovi nekog drona, a ne kažu čiji, su pali na teritoriju Rumunije. Što je moguće, jer Luka Reni na poluostrovu Izmail je 500 metara od obale Rumunije. To je blizu. Ali ima druga stvar koja se pokušava prikriti tom pričom, a to je ona dva podvodna drona koji su američke i britanske proizvodnje, pošto niko nema te dronove podvodne, samo Amerika i Britanija, koji su gađali rusku teritoriju, luku Novorusije. Oni su lansirani iz Rumunije. Dosta projektila i dronova se lansiraju iz Rumunije. I tu imamo onda problem Moldavije. Tako da će biti interesantna sudbina Rumunije. Rusija još ne reaguje. Naravno, ona vjerovatno pravi neki plan. I mislim da neće toliko reagovati kad je Rumunija u pitanju, jer Rumuni kao ljudi, oni nikad nisu mrzili Rusiju, za razliku od Poljaka. Ne postoji mržnja prema Rusiji u Rumuniji, za razliku od Poljske. Međutim, Rumunija je i do sada imala jako prljavu ulogu u tom ratu, možda nekim nijansama već prljavio nego Poljska. Ogroman dio naoružanja je išao preko Rumunije, doduše dijelom i preko Srbije. Ali jednostavno Rumunija nema izbora, ona je članica NATO-a, članica Evropske unije. E sad, što je to protiv interesa rumunskog naroda, to je druga stvar. Tako da je vrlo teško reći šta će na kraju biti, da li će biti Ukrajina. Ako i bude neka Ukrajina, bit će mnogo manja, a vlast će biti, da kažem, marionetska vlada, ovog puta prema Rusiji, znači ona je sad marionetska, ali prema Zapadu. E sada, to nije kraj. Jer se, zaboravlja se onaj dokument, onaj papir koji je Rusija objavila pred početak te vojne operacije, to je bilo u decembru, ovo je počelo... Da, 21. Da, i u tom papiru dokumentu se pored ostalo, pored ove demilitarizacije i tako dalje, traži da se NATO vrati na 1997. godinu. Što znači kompletna istočna Evropa mora da se novu konfiguraciju da napravi. Rusija od toga neće odustati.